Pozdrav svima, budući da sam napravio nekoliko videa u kojima smo obrađivali temu avatar u Google Gemini Omni opciji i uklanjanje watermarka sa fotografija, dosta vas se javilo da nema ove dve opcije u Google Gemini aplikaciji. Pokušao sam da pronađem odgovor na pitanje zašto neki imaju, a zašto neki nemaju ove dve opcije u Google Gemini i došao sam do sledećeg odgovora. I budući da sam pravio ove videe, smatram da sam u obavezi da vas informišem o ovome. Radi se o sledećem: u prvoj polovini avgusta meseca kompanija Google je aktivirala ove dve opcije i počela je postepeno u talasima da širi svojim korisnicima. Znači, neki su dobili, neki još nisu dobili, ali će ih svi dobiti. Što se tiče opcije avatar, svi koji živite na teritoriji Balkana i van ste Evropske unije, svi ćete dobiti vrlo uskoro tu mogućnost da kreirate avatar. A što se tiče vas koji živite na teritoriji Evropske unije, trenutno je opcija avatar vama nedostupna zbog nekih zakonskih regulativa, zaštite ličnosti i tako dalje. Međutim, sama kompanija je rekla da radi na tome da se i ta prepreka prevaziđe kako bi funkcija avatar bila dostupna i vama koji ste na teritoriji Evropske unije. Vi koji još uvijek niste dobili ove dve opcije u vašim aplikacijama, sve što treba da uradite je da čekate da se aplikacija da povuče update i da jednostavno sačekate da dođete na red i aplikacija će se u što skorijem periodu pojaviti na vašim telefonima i na vašim računarima.